zdravo je pogotovo za naše fizičko zdravlje, za naše emocionalno zdravlje, za naše psihosocijalno odnose i to je isto jako bitno. Najinteresantniji procesori u tom delu stresa jesu amigdale. Svi koji imaju dobrog partnera bračnog i dobrog prijatelja, oni su otporniji, oni su rezilijentni. Imaju svoje grupe koji ih podržavaju, koji ih vole. Pisanje predlažem svim ljudima na svetu, besplatno je papir, olovka, postavi se i pitanje, odgovori na to pitanje. Da li me čini produktivnijim što sam danas čitav dan radio, a nisam uradio ništa? Ivan Kosogor podcast. 3, 2, 1. Srki, dobrodošao u podcast. Uvek te je zadovoljstvo videti. Takođe. Samo da objasnim zašto se smejemo. Smejemo se zato što postoji, koliko god naša priča deluje lagano i svaki put kada si tu, svi su kao, jao, kako je super podcast, kako super se slažete, pratite jedan drugi i tako dalje. Međutim, dok dođemo do snimanja, postoji ozbiljan put koji mora da se pređe. Da, evo sad, upravo prekinula se veza, sve je nestalo, pa idemo ponovo. A krećemo od nedelja, danas je utorak. Znači kao... Dobro je. Do petka bit će dobro sve. Pazi, dok god nema stresa, što je današnja tema, onda dok god si ti ja smejemo, to je dobra priča. To je dobra priča. Dobro, mi došao još jednom zvanično ovako da ti kažem. Danas pričamo o nečemu što je svakodnevnica, što je nečemu što je deo svakog od nas. I na različite načine se to ispoljava. Nebitno je da li, čime se bavimo, da li smo u našoj kući ili smo na poslu ili smo negde drugde, u svakom slučaju uvek se suočavamo sa stresom. Tako da, ajde da krenemo od tog osnovnog pitanja, šta je stres? Ajde da kažemo da mi želimo da budemo u homeostazi, u nekom balansu. Kada god naše telo bude van tog balansa, mi ulazimo u neko stanje stresa. Ako je taj stres kratkoročan, mi se adaptiramo, postajemo jači i snažniji. Ako on traje dugo, on bi mogao da naruši neke mehanizme u našem telu, eto, o njima ćemo danas i da pričamo, da razgovaramo, to bi moglo da onako da nam baš smeta. Dobro je reći da mi volimo stres. I čovek negde uvek teži ka tom stresu. Tako idemo na fudbalske utakmice, plaćamo vožnje toboganima, skačemo iz aviona, radimo razne stvari da stimulišamo sami sebe. Eto, isto to izlaganje toploti, hladnoći, to su sve stresori. I ti stresori izazivaju neki fiziološki odgovor stresa u našem telu. Tako da, stres je zaista jedna fenomenalna stvar za nas ljude, jer mi želimo da se adaptiramo negde. I to radimo dobro. Naši su mehanizmi prilično jasni kada je u pitanju adaptacija. Eto, pogledaj i gde živimo na ovoj planeti. Neko živi na plus 45, neko živi na, ne znam, na minus 15 i svi se osjećaju udobno na tom mjestu gdje žive. Dakle, mi smo mašine za neku adaptaciju. Tako. Čini mi se da, eto, to je negdje dobra stvar da svi shvati i razumeju da mi zaista težimo ka tom stresu. Svaka ta mala stimulacija, kratkotrajna, ona u nama pravi bolju adaptaciju. Ako traje dugo, to nije dobro. Ako traje kratko i mi se adaptiramo, postajemo jači i snažni. Ali kad pričaš o stresu, meni je prva asocijacija na stres kada ti si sada pričao o tom eksternom, kada se mi adaptiramo na naše okruženje. Za mene je prva asocijacija stres kada se mentalno opteretim. Kada imam gomilu obaveza koje treba da završim. Ili kada treba nešto da rešim što ne znam kako da rešim. Što me sad opet, eto vidiš, kad pričamo, asocira da se tako u školi prelazimo iz jednog nivoa na drugi, odnosno iz jednog razreda do drugi, da rešavamo manje probleme i učimo kako da rešavamo sve veće i kompleksnije probleme. Kakva je to? Da li su to dve različite vrste stresa ili se u našem organizmu to manifestuje, odnosno ispoljava na isti način? Dobro je znati da je stres fizički, emocionalni ili psihosocijalni uvek identičan odgovor. Naše telo ne zna o čemu se radi. Ono reaguje da preživi. To je sistem preživljavanja. Imaš stresor,
odgovor je fiziološki na taj stresor je stres i mi pokušavamo da se adaptiramo. Taj stres ima mehanizme u našem telu koji su jasni, ali uvek negdje ljudi, da kažem, okreću se ka tom prvom stresu. Tačnije, šta je to unutar njih, šta ih remeti. Dobro je reći da prvi ti stresori i stresovi počinju još u osnovnoj školi. Ocene, postignuća, pritisak roditelja, vršnjaka, ne znam, neka mnoga deca provode dan po dan i ne znaju kako da se suoče sa tim stresom svakodnevno. Ne samo deca, nego eto, i mi, jel tako? I dobro je reći da 77% populacije iskusi fizički stres. I taj stres utiče negativno njihovo zdravlje. 48% ljudi ima problem sa snom, a opet stres je krivac. 70% ljudi svakodnevno doživljava neki stres koji utiče negativno njihovo mentalno zdravlje. Dakle, stres je svuda oko nas. Međutim, opet kažem, kratkoročni stres je izuzetno dobar. On nas stimuliše. Ako stres traje predugo i previše, on vodi ka mnogim hroničnim bolestima. Nije krivac za sve, ali opet pogledaj koliko nas voli tu stimulaciju koja traje kratko. Al tako, taj negde svi uživamo u tom kratkom stresu koji se pojavi, koji se dogodi, mi postanemo jači. Dobro je znati da postoji mehanizmi kod nas. Imamo te emocionalne procesore, zovu se amigdale. One su esencijalne za preživljavanje, jer nas one pripremaju za opasnost. Jer nam pomažu da reagujemo, tačnije, da što brže fizički reagujemo na tu pretnju. Međutim, u svetu u kom živimo, amigdale su alarmirane svakog trenutka. Bukvalno. Na milion situacija oko nas. Socijalne mreže, mediji, negativne informacije, apokaliptične vesti. Sve to nas konstantno stimuliše i priprema za nešto. Telefon, buka. Što je više ta amigdala uzbuđena i što je više stimulisana, ona se bukvalno priprema se za neki događaj da nas sačuva, da nas spasi. Dobro je znati opet da ako je ona uzbuđena konstantno, našem sistemu je potrebno mnogo više vremena da definiše šta je zapravo opasnost, a šta nije. Možda je to dobro reći da su iz tog razloga i te negativne vesti i teorije zavere uvek upečatljivije, jer nas pripremaju za neke opasnosti. A svako želi da se pripremi što brže na tu opasnost i da se adaptira, tako da ga ne snađe tek tako iznenada. Možda je to dobro reći. A kaži mi, da li to znači da onda mi možemo nekim namernim putem, nekim metodama da izazivamo stres kako bismo se u budućnosti pripremili, odnosno postali otporniji i jači? Ne, postoje mnoge strategije kako da nam stres ojača, postajemo rezilijentni. Ja sam i sad obranio upravo i rad u mom nastavku akademskog obrazovanja, rezilijentnost na fizički i emocionalni stres. I upravo sam tu prošao sijaset metoda i stvari koje ljudima zaista mogu da pomogu negdje da ih naprave. Ono što je možda je interesantno, to je znati za ljude koji žele da uđu onako malo dublje u neku temu, ali ako stres traje dugo, onda imamo problem. To je najveći problem za čovjek. Tada imamo odgovor tih glukokortikoida. Oni su možda, eto, svi smo čuli za taj kortizol, taj glukokortikoid. I oni imaju glavnu uloga im je da deluju na metabolizam glukoze, proteina i masti. Međutim, također deluju tako da nas prilagođavaju nekim situacijama koje su stresne. Dakle, vidiš, oni imaju svoje uloge koje su i tekako definisane. Ali je problem jedan da je u današnje vreme stres je vezan za platu koja nije dovoljna da platimo sve ono što nas očekuje. Što je opet jedna druga vrsta problema. Dakle, mi imamo stres kratkoročni, adaptiramo se, on traje dugo, imamo dejstvo tih glukokortikoida, oni deluju na nas, oni su značajni, međutim, kada traju dugo, oni deluju razarajuće na čitav sistem. I mi smo bića koja su napravila sebi od psihosocijalnog stresa, jedan totalni karambol i džumbus. Šta znači dugo, šta znači kratko? Izvini sad što te prekidam samo. Dobro je znati da, recimo, svi pričaju danas o hladnoj vodi, o sauni, to su stresori. Glad, to je stresor. Eto i svađa sa prijateljem, to je stresor. Plata koja kasni, to je stresor. Ta bioindividualnost je ogromna, bukvalno ogromna. I mi ne možemo nikada znamo
koliko je nekom stresa dovoljno. To ne zna niko. Uvijek postoji pitanje koliko je to dovoljno da se neko adaptira. Niko ne zna. Tebi je možda dovoljno da skačeš iz aviona, meni je dovoljno to što mi ova kamera ovdje stoji u lice uperena i stimuliše me. Neko treći, on treba da ima misiju u, ne znam, u Africi, da ga to stimuliše. Mi uopšte ne znamo koliko je stresa previše, koliko je glukokortikoida za nas razarajući. I to isto dobro se zna. Dakle, razlika je, velika je ta bioindividualnost i ne znamo šta je zapravo dovoljno. Mm-hmm. Znači, treba svako od nas da nauči kako da prepozna. Da, ajde da kažemo. Prvi negdje sistem i koji je najznačajniji je da mi zaključimo da li i kako stres na nas deluje. Sad ne zna svako da je pod dejstvom stresa. Međutim, telo ti uvijek govori kad si ti pod stresom. Svi mi znamo da su mišići u tenziji, da smo, ne znam, ja sam, evo, primjer jedan na meni, preki ja sam sedeo na krevetu i nešto radim i kažem, baš se opuštam. I onda sam usmerio pažnju na čitavo svoje telo i vidim da sam bio pod tenziji. Meni je čitav donji deo leđa bio napet. I tek kad sam osvestio zapravo, ja sam opustio taj deo tela. Treba slušati telo. Ako neko želi se baviti tim i profesionalno, on može onda da testira sebe pod kakvim on stresom. Ali, da, postoje sistemi kako možemo da prepoznamo sve i kako da uđemo u razlikovanje stresa. Slušajući te sada kad pričaš o ovome, postoji stres koji, stres zapravo nije ni dobar ni loš. Postoje određeni faktori, određene vremenske prilike kada je stres dobar, kada je stres loš. Hajde da pričamo o tom stavu prema stresu. Da. Ili stavu stresa prema nama. Ovako. Evo, najprostije. Dakle, mi kad vidimo neki stimulus, primimo neki stresor sa strane. Dakle, imamo stresore, sve ono što nas stresira. Mi automatski imamo neki odgovor našeg tela. Dobro je znati da kada je u pitanju limbički sistem, to je jedan deo mozga koji je poznati po tim emocijama i po svemu, iako je sad malo debata oko svega toga, ali pitanje koje čulo će da prenese prvo informaciju u tom limbičkom sistemu, kome on veruje. I postoji jedno pravilo. Koliko sinapsi je neko od naših čula udaljeno od tog limbičkog sistema? Recimo, čulo vida ima 4-5 sinapsi do njega. Čulo sluha također. Olfaktorne vezikule, dakle čulo mirisa, ima samo jednu sinapsu udaljenu. Dakle, čulo mirisa prvo prenosi informaciju našeg sistema limbičkog. Samo miris može da nas trigeruje, da nas inicira na nešto. To je dobro znati. Dakle, kad dobijemo neki stimulus od strane okoline, naše telo ima automatski odgovor. I dolazimo od hipotalamusa, gde on pravi jedno dejstvo, to jest odgovor hormona. To jest ima taj kortikotropin oslobađajući hormon. Sistem ide do hipofize nakon 5 do 10 sekundi. Ona pravi adrenokortikotropin hormon. Putuje do adrenalnih žlezda, gde one prave glukokortikoidni odgovor. I taj glukokortikoidni odgovor je možda i najinteresantniji u čitavoj priči. Glukokortikoidi su steroidni hormoni i oni su toliko interesantni, imaju nevjerojatne koristi za naše telo, ali imaju i razarajući efekt. To znači da ako dejstvo stresa traje dugoročno, ti glukokortikoidi su izraženi i oni rade razne stvari. Ono jedna od toga što rade jeste da gase sve što nije esencijalno u tom procesu preživljavanja. Digestija. Šta će nam digestija? Imamo pametnije stvari da radimo tih 5 minuta nego što je varenje hrane. Tako? Kad hoćemo preživimo, ne možemo da varimo hranu. Mobilizacija energije i distribucija tamo gdje je ona najpotrebnija. Rast, reprodukcija, sve te dugoročne projekte koje naše telo ima, koji nas grade, koji su neophodni, glukokortikoidi momentalno njih deluju i oni gase. Dobro je znati da, eto, i sad smo snimali epizodu, jednu koja je bila vezana za disanje, gdje smo probali da stimulišemo jednoj devojci tu komponentu glukokortikoida. Da kažem, 5 dana imala je odgovor stresa na svoje telo. I ono što se i dešava kod odgovora glukokortikoidnog, to je da hipokampus koji memorija, dugoročna, kratkoročna memorija, ali tako pretvaranje, to znamo svi što radi, hipokampus ima jako puno receptora
za glukokortikoide iz nekog razloga. Dakle, ako nisi dobro spavao tu noć i glukokortikoidi, taj njihov nivo je nizak, ne dolazi do popune konsolidacije memorije. Također, ako ga imamo previše, opet ne dolazi do popune konsolidacije memorije. Potreban je umeren taj nivo tog glukokortikoidnog odgovora. Ono što oni rade i gde najviše deluju, to je da atrofiraju hipokampus. Dakle, deo kada mi pamtimo i kod Alzheimerove bolesti, glukokortikoidni odgovor je jedan od prvih pokazatelja. Dakle, on je najopasniji. Hipokampus atrofira, a amigdale, ti procesori emocionalni, one postaju veće. Neverovatno. I međutim, kada imamo dovoljno stimulacije, kada nas nešto stimuliše, to radi za naš hipokampus sjajne stvari. Povećava dotok krvi, glukoze, kiselnika, pravi sinapse između neurona, u tom hipokampusu čini ih provodljivim. Dakle, malo uzbuđenje i stimulacije je sjajno za memoriju. Međutim, ako si pod stresom 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, godinama, glukokortikoidi rade nešto totalno suprotno. Dakle, smanjuju protok kiselnika, krvi, glukoze ka hipokampusu, čine te neurone nadraženi, da budu manje nadraženi, blokira se razvoj novih neurona. Dakle, ako ste pod ogromnim stresom, memorija ne radi dobro. I ako ste izloženi glukokortikoidima godinama, hipokampus će brže stari. Dakle, nije dobro biti pod stresom konstantno. A stres, videli smo, može biti fizički i emocionalni i psihosocijalni. Ako nemamo pauzu, to je problem. Kako naučiti da napravimo pauzu? To je sada pitanje. Pa prva stvar je da zaista čovjek hoće tako, da napravi nešto što njemu znači. Mi sad istražujemo, evo, danas sam došao kod tebe onako, na podcast onako iz velike brzine, tražimo na moždanim talasima, vidimo gde je zona, gde je onaj flow što ga zovu. Ajde, mi smo je nazvali zona. Evo, kada je taj moment kad je čovjek najproduktivniji, kad najbolje radi, svi znamo za taj sistem, kad smo u popunom fokusu i svemu. Međutim, dešava se jako često da stresor naruši tu zonu. Naruši taj čitav, ajde, zove ga flow. Mi smo ga nazvali zona, neka bude tako. Teško je primetiti kada si ti pod stresom. Međutim, ako mi znamo kako da kontrolišemo te emocionalne odgovore, kako da kontrolišemo reaktivnost našeg nervnog sistema, da utišamo taj misleni proces. I kontrola stresa je veština. I kao svaka druga veština, ona može da se nauči. To je ključno. Kada je stres u pitanju, sve se svodi kako reagujemo i na koji način. Da li imamo mogućnost da primetimo šta se događa kod nas u telu, u glavi i napravimo pauzu. Dakle, svaka adaptacija u telu se događa, jer to je telo neophodno. Dakle, ta sposobnost adaptacije je esencijalna da preživimo i da učimo svakodnevno. Tako da opet dolazimo od tog samog posmatranja. Da čovjek posmatra zaista kako se on osjeća u nekim sistemima. I interesantno, eto, ima studija koja je zanimljiva, koja govori upravo o tome, ako na pacovima je rađena, da ako pacove svaki dan stimulišeš stresom, da on bude iznenadan stres, oni će nakon nekog vremena dobiju čireve. Međutim, ako se upali crvena lampica 10 sekundi pre samog stresa, oni neće dobiti čireve. Dakle, mi moramo da znamo intenzitet stresa, dužinu njegovog trajanja, da li će biti za nas opasan ili neće, da li će on preživjeti, da li će nas neko pojesti ili neće. Ako znamo da je sve u redu, da je sve ok, taj stres za nas nije stres. Mi se lakše adaptiramo. Dakle, moramo da znamo da smo sigurni. Moramo da znamo kakav je intenzitet, koliko traje. Niko ne voli stres da traje 4 nedelje skoka iz aviona. To ne voli niko. Svi voli da traje 20 sekundi, 50 sekundi, 1 minut, 3 minuta, ali niko ne voli da traje predugo. Ili vožnja toboganom od 14 dana. To nije prijatno, siguran sam. Nisam probao, ne znam da si ti probao. zvuči zanimljivo. Tako da, prepoznavanje tog stresa je velika stvar. Ipak je veliki problem biološki za razumeti koliko stresa je dovoljno. To ne zna niko. I što se čovjek više izlaže stresorima, što se bolje adaptira,
Dakle, ako svaki dan se istuširamo tom hladnom vodom 5 sekundi, 7 sekundi, 8 sekundi, to je stresor i mi se adaptiramo. Ako odemo u saunu 3, 4, 5 puta nedeljno po 20 minuta, to je stresor. Mi se adaptiramo. Ako nam neko, eto, ako vežbamo da kažemo ljudima ne, to ćemo prvo da vežbamo nekim ljudima koje znamo da su nam tu bliži. Niko ne vežba momentalno da kaže ne svom šefu iz noćne more. Nego svi vežbaju da kažu to nekome komu je tu bliži. U sigurnoj okolini znamo da nema neke velike represije protiv nas sa druge strane. Znamo da će da traje kratko. I to je za nas zaista prava stimulacija. Tu se adaptiramo najviše. Spomenuo si sada tuširanje hladnom vodom, saunu. Malo pre si pričao o gladi. Koji su još to treninzi za stres, da tako kažem? Pa, treninzi za stres ima ih jako puno. Stres je veština. Ne smemo zaboraviti. Tačnije, kontrola stresa je veština koja može se nauči. Stresor može biti vetar. Stresor može biti svađa. Stresor može biti nedostatak partnera. Stresor može biti loš prijateljski odnos. Stresor može biti neplaćen račun. Stresor može biti gubitak, ne znam, gubitak voljene osobe ili nekog bliskog prijatelja, gubitak vodiča u životu, gubitak moralnog kompasa također može biti stres. Dakle, stresori mogu biti razni. Sve oko nas stres. Kako se adaptiramo i kako se prilagodimo, to zapravo pravi kvalitet čitavog našeg života. I to je suština. Koja je razlika između stresora i stresa? Sad si nekoliko puta rekao stresor. A sve vreme smo pričali o stresu. Stresor je stvar koja te stimuliše. Dakle, hladna voda bi bila stresor. A stres to je fiziološki odgovor na stres u našem telu. Dakle, stresor nas stimuliše. I želimo da ta stimulacija traje kratko. Da bude kratko trajna. Dakle, ako razumemo odnos stresora i stresa i kakav će to uticaj imati na našu budućnost, da li i u kojoj meri je zdravo izazivati taj stres? To je zdravo, izuzetno je zdravo. Zdravo je pogotovo za naše fizičko zdravlje, za naše emocionalno zdravlje, za naše psihosocijalne odnose i to je isto jako bitno. Najinteresantniji procesori u tom delu stresa jesu amigdale. O njima pričaju svi. I one centralne za agresiju, za strah, za anksioznost. I ako pokažeš ljudima različite slike lica, neki se smeju, neki se ljute, neki su besni. I kada pokažeš neutralne slike lica, oni koji u neutralnim slikama lica vide opasnost, to ima korelaciju da oni imaju veće amigdale fizički. Dakle, fizički je veća amigdala. Tačnije, amigdala koja elektrofiziološki više reaguje. Vidiš koliko su one značajne. Dakle, one su sidrište našeg tog sistema limbičkog. Sistem limbički je deo mozga vezan za emocije. Kad se nečega, ne znam, uplašiš, a toga se pre nisi plašio, mi naučimo se plašimo. Amigdala radi ćelijsko učenje. Ona uči da se plaši novih stvari. Kad mi prestajemo se plašimo nečega, kad naučimo se više ne plašimo, amigdale postanu manje reaktivne na takvu vrstu stimulusa. Eto, to je jako, jako zanimljivo. Najbolja strategija je da se trenira nervni sistem. Kako da se uđe i izađe iz te stimulacije na vreme. Znači, ili preciznije, kako ući i izaći što bezbednije, što lakše. Ako pogledaš životinje u prirodi, one nakon stresa, one uđu, momentalno se relaksiraju. A mi ljudi imamo taj proces misli, razmišljamo, gledamo. Mi jesmo na kraju ta socijalna bića. I sve ovo što smo napravili smo zbog saradnje sa sličnima. Evo, ti i ja sad sarađujemo. Radimo nešto zajedno. Pa doći još neko sa nama. I on sarađuje sa nama. Imaju neki drugi koji rade to isto. Mi smo već možda protiv njih. Ali možda neki od njih uzmemo da budu zajedno sa nama. I ta socijalna mogućnost da pravimo grupe i da pravimo planove i spletke, to nas zapravo čini najranjivima kada je stres u pitanju. Pogotovo taj psihosocijalni i taj emocijalni. Da, dobro si to primetio kod životinja. Ono, znam kada srna ili jelen, kada ih juri lav, pa se onda posle istrese se, izbaci iz sebe taj stres i nastavi dalje, kao da se to nije dogodilo pred 10 minuta. A mi proživljavamo taj stres godinama kasnije. Da. Ima tu još jedna stvar koja je, ne znam, interesantna.
to sam čitao u studiju, neko je radio o majmunima, babunima. Recimo, ako se alfa mužijak u čoporu, ako se uznemiri i počne da riče, da ne znam da li ono što riče ili reži šta god da rade babuni u tom njekoj zajednici, njekoj grupi, uvijek imam te lapsuse sa tim životinjama, njihovim staništima i grupacijama, ali dobro, nema veze. Kada se alfa mužijak uzbuni, mužijak koji je najniži na toj lestvici socijalnoj, njemu je stresni odgovor najviši. Odnosno na mužijaka koji je ispod alfe, za njega je to ništa. Nema nikakvog stresa. Samim tim, to je mala za nas opasnost za nas ljude. Vidimo što smo niže na toj lestvici socijalnoj, što smo više opterećeni problemima, sistemom, obavezama. Mali stimulusi iz neke velike mašinerije nas prave da smo mi u haosu. Neki koji su više na tim lestvicama, oni to doživljavaju kao stres. Njima to nije stres, njima je to nešto što je normalno. Dakle, vidiš li ta povezanost, u stvari, jedinke u tom socijalnom, ajde, okruženju, koliko je bitna, kako reagujemo na stres. Zato je ta bioindividualnost ogromna kod samog stresa. Da li si ti sada upravo objasnio kako mediji prenose stres na širu populaciju zapravo? Ja ću ti kažem jednu stvar sada. Emisije koje snijamo su zaista fenomenalne. Ja sam toliko sad vremena i energije uložio u to da pravimo u emisijama male eksperimente. Bukvalno radimo istraživanje tokom emisije. One nekad traju snimanje po 30, 35 dana, 40 dana. Zaista to je proces koji nas onako baš iscrpi. Ali videli smo da mi smo bića sklona manipulaciji. Dakle, jako lako se nama manipuliše. Izuzetno lako. Sa mirisom pogotovo. Ima studija, jedna fenomenalna, koja priča o ljudima koji uđu u lift sa, ne znam, čovjekom koji ih vodi na vrh zgrade i oni dobiju u liftu toplu šolju čaja ili toplu ili hladnu šolju čaja ili kafe, zavisi ko šta voli. Kada odu gore na posljednji sprat i kada ispune taj upitnik, oni koji su imali toplu šolju čaja kažu da je osoba koja je bila sa njima u liftu ljubazna i topla. Oni koji su imali hladnu šolju čaja u ruci kažu da osoba nije bila ljubazna i da je nije bila topla. Mi smo, neverovatno smo podložni da nas, recimo, eto, interesantno je pričati o tome da kada ima miris đubreta u prostoriji, da čovjek lakše iskazuje svoje političke stavove nego kada nije miris đubreta u prostoriji. Ako je miris banane u prostoriji, čovjek pozitivnije priča o stvarima. Ako svog protivnika, kogod protivnika, povežeš sa virusom ili sa pacovima, on će stvoriti, dakle, tačnije, drugi ljudi će ga vidjeti kao neprijatelja. I to je jedna od stvari, kako je u ratu drugom svjetskom, da su nacisti Jevreje spajali sa glodarima. Dosta onih postera da su Jevreji koji se skupljaju, beže iz gradova, a oko njihovih noga trče glodari. Dakle, to sredstvo manipulacije je konstantno korišteno. Imam prijatelja koji radi za eto, velike neke kompanije, ulazi na benzinske pumpe i posmatra, stavljaju kamere i gledaju ko gde gleda prvo kada uđe. I šta to drži pažnju oku? Opet, oko je igra geometrije, igra oblika, dubina, širina. Sistem olfaktorne vezikule, to je najbrža reakcija, trenutna. On mi je rekao da oni mogu sa velikom verovatnoćom da predvide gde da postave svoje proizvode da imaju bolju prodaju tog meseca. Da li smo mi, kada manipulišemo, da li možemo da manipulišemo sobom na taj način, zapravo? Najbitnija stvar, da čovjek tako manipuliše sobom da postane razuman. Da ne skače momentalno negativne vesti, da se ne baca u njih. Jer te negativne vesti prave haos od života. Rekli smo, ako naiđe neka negativna vest ili opasna vest, neka teorija koja je sada ako je izuzetno strašna, mi idemo ka njoj lakše nego ka nekoj pozitivnoj. Zašto? Da bismo preživali. Pa zamisli kad čovjek postane razuman, kad postane pouzdan sam za sebe i kada krene da razmišlja kako reaguje.
Zato je, eto već pričam stalno o tom pisanju, nisam, otkrio sam ga zbog Marijane, moje supruge, moja Marijana je genije, ona vidi sve pre mene nekoliko mjeseci, nekoliko dana, čak i nekoliko godina. To je žene. Žene su inteligentnije od nas muškaraca, ja mislim mnogo. Čini mi se da imaju neki... Znači, žene žive duže od muškaraca, isto. Zato što upravo čini mi se zbog testosterona, testosteron, ona se rastori. I otišao sam negdje drugo, ali nema veze. Dakle, ako zapišeš svoj strah, ti se bojiš, recimo, ne znam, rata. I zapišeš. Evo ga. Rat je blizu, šta ako se zarati? I sad neki ljudi odmah skaču, prave zalihe, kucaju po mrežama, gotovo je, stižu kod nas. I za čas se pravi panika. Međutim, sa druge strane, ako zapišeš, kažeš, ok, ajde pogledam racionalno. Stiže rat. Šta mogu da uradim? Dobro? Mogu da uradim da kupim namirnice, da vidim što se dešava. Onako lagano, bez panike. Ako napravim paniku, to šteti moje porodici, šteti moje ženi, moje deci, mojim prijateljima. Mogu da ih uspaničim, da im pravim haos života. Zašto? Ima onaj film Život je lep, glumac, mislim da je italijanski film, jeste, kada svog sina čita film vodi kroz rat. On ga vodi kao kroz neku igru. Kakav film, fenomenalan. Čovjek je pokazao šta je zapravo, šta je roditeljstvo. I koliko se žrtvuje za svoje dete, koliko je spreman da mu ne pravi stres, nego da on to doživi kao neku laganu igru. Malo je takvih ljudi koji su razumni. Mi po tim dejstvu, kada je to dejstvo stresa u pitanju, kad su amigdale nadraže, znaš, kad si bio, imao neku situaciju koja je bila trenutna i donosi odluku. Ta odluka je delovala toliko uzbuđujući i toliko pametno i toliko inteligentno, kao da je donao sam, ne znam, Nobelovac u ovom trenutku. Međutim, nakon 15 dana, kad se sve završilo, to je bila najgluplja ideja koju si mogao da smisliš. Dakle, zašto je to tako? Zato što taj sistem limbički ima svoje strukture. I sve te strukture žele da daju informaciju što je brže moguće hipotalamusu, napravi neki pokret. Opet, važi isto pravilo. Koliko sinapsi ima do dela koje pravi akcije, to pobeđuje. Gde je stimulacija veća? Ako je hipokampus mali, ako je dugo to dejstvo od glukokortikoida, a amigdala nadrženije, ljudi će biti više pod strahom. Interesantno je također, eto, spomenut ću ovo, dobro je znati za sve žene koje su u drugom stanju, ako su trudnice dugo pod dejstvom glukokortikoida, ako imaju stres, ako je plod, ajde, pod utjecajem tih glukokortikoida, dete će kasnijoj dobi, kada bude adolescent, tinejdžer, ono će od neutralnih lica da vidi opasnost. Dakle, vidjet će opasnost tamo gdje ona ne postoji. Dakle, vidiš kako ti glukokortikoidi rade. Mi odjednom imamo nasmijena lica, ljuta lica i neutralna lica. Međutim, ta neutralna postaju opasna. Anksioznost. Strah. I kažu, strah je nasleđen. To strah polazi od kad smo u stomaku naše majke. Tu se dešavaju prve promjene naš nervni sistem. Da li to znači da onda veliki deo našeg unutrašnjeg mehanizma kada pričamo o stresu zapravo ne zavisi toliko od nas dok ne postanemo svesni kako da mi kontrolišemo stres. Tako, da li si me razumeo? Kako ne? Kontrola stresa je veština. Ljudi koji dišu mjesecima, kad traje tehnike disanja, ljudi koji su skloni molitvama, dakle koji imaju praksu molitve, koji imaju neku svoju praksu, meditacije ili nečega drugog, ti ljudi imaju manje amigdale. Fizički manje amigdale imaju. Nisu toliko nadržane. Evo je strategija. Molitva, neke tehnike disanja, fokusa, one nam pomažu da mi zapravo učimo naš nervni sistem da bude manje reaktivan. Samo sa tom jednom praksom. Dakle, ima jedna sjajna istraživanja ljudima koji su radili tehnike disanja, smirivanja, dakle, stimulacijom parasimpatičkog nervnog sistema, da budu dominantno u parasimpatikusu, da su oni nakon 6 mjeseci imali manje amigdale fizički. Nisu toliko bili reaktivni na stres.
Također, ako se izlažemo hladnoći, znamo koliko ima to koristi. Hladni šok proteini, toploti, toplotni šok proteini. Stresori fizički koji naše telo vode van komfora tih 15 sekundi, 5 minuta, 7 minuta, kratkotrajna stimulacija, završavamo, pravi adaptaciju bolju. I postajemo jači. Kao da otvaramo neki genetski kod unutar nas, kao da postajemo sposobni. Upravo si otključao taj turbo mod. Evo ga, ušao si u stres. U današnje vreme taj stresni odgovor vidiš sam težak je. Međutim, zamisli pre 20.000, 10.000 godina, 5.000 godina. Stres napada te lav, ti mora da pobjedneš. Sve gasi, gasi reprodukciju, gasi digestiju, sve ugasi što nije, nema gradini proteina, nema tih dugoročnih projekata, sve ugasi momentalno i preživi. Trči, krv ide u ruke, u noge, ekstremitete, mora budeš u fokusu, pobjedni. Situacija je prošla, dođeš u svoj opet, u svoj dom ili pećinu, gdje god da si živeo i smiriš se, ok. Ali mi smo danas stalno po stresu. Dok ne naučimo veštinu kako da ga kontrolišem. Koje su to, ajde, mi smo već snimali podcast o disanju i ostavit ću linkove ka svim našim razgovorima. Da li imaš jednu sada tehniku koju bi rekao ljudima koji sad slušaju ovaj podcast? Dobro bračni partner. Sjajna tehnika za psihosocijalni stres. Dobro prijatelj. To je nevjerojatna taktika. Ja da mogu sada biram, ne bih imao ni jednu ženu u životu, čekao bih moju Marijanu. To je sigurno. Ima nešto u tom odnosu kad čovjek čita svoj život. E, Marijana je tu. Da je kažem tako, zaista mislim. Ovo je stvarno tako. Ima nešto u tome kada čovjek i žena daju svoj život jedno drugo. I taj njihov zajednički život, to nije med i mleko, svila i kadifa. Ne, to je rvanje. To je trening džiu-džice, džudova. To je stalno nešto dešava. Prijateljska je osnova, ali imamo sparing. Pa da vidimo ko će da pobedi. Pregovaramo, dogovaramo se. I dobar bračni partner, dobar prijatelj su najbolje strategije za psihosocijalni stres. I za emocijalni također stres. Iako znamo kod emocijalnog stresa, dobro je bilo da radimo tehnike disanja, fokusa i ostalih stvari kako bi amigdale bile manje reaktivnije. Treniramo naš nervni sistem. Ali kada je u pitanju psihosocijalni stres, ulažite u bračnog partnera. Ulažite u vezu za ceo život. Ne ulažite u kratke prolazne avanture ili neke nagone koji se dogode. Dobro, eto, to nas i deli od životinja, pošto kontrolišemo nagone i strasti. Ako čovjek ne može kontrolišati nagone i strasti, jasno je šta se događa sa njim. Jasno je ko je on. Ima tom bračnom odnosu neka velika stvar. Svi koji imaju dobrog partnera bračnog i dobrog prijatelja, oni su otporni, oni su rezilijentni. Imaju svoje grupe koji ih podržavaju, koji ih vole. Kad god se s nekim posvađaš ili napraviš neki problem, reši problem sa njim. To i Biblija kaže, ako si se sa svojim bratom posvađao, prvo reši problem, pa samo da moli. Prvo se pomiri s njim, da reši situaciju. Sve je tu jasno, nema tu nekih velikih nepoznanica. Svi tražimo neke tehnike koje su specijalne. Naravno, postoji sijaset, neka veština kako da unaprediš svaki deo svog nervnog sistema. To je jedan put. Mi pravimo i kampove na tu temu koje traju 4-5 dana. Sad pravimo kampovanje dan i noć. I ljude hoćemo da im pomognemo da se izlože tom kratkom stresu, da ga prevaziđu i oni za taj dan i po 4 dana oni postaju snažni. Zašto? Kontrolisani uslovi. Niko ih neće povrediti. Stres traje pa nestane. Adaptiraju se, pojavi se novi. Koji? Totalno drugačiji stresor. Adaptiraju se, pa se vrati prvi. Oni se stalno adaptiraju i opuštaju. A znaju da će biti sve ok. Oni postaju sposobni. I eto, neka bude to. Ja sam, sad kad pričaš, ja se tuširam hladnom vodom već neko vreme. I znam da nakon recimo par nedelja tuširanja hladnom vodom sam došao u neku stresnu situaciju i samo sam rekao sebi, to je samo hladna voda. To je bila moja prva misao. Kao, sve je okej, to će da prođe. Znaš, nema potrebe za urlanjem, svađanjem, bilo čim drugim. To je samo hladna voda. Znači, to nije
nije opasno po mene. Hladnoća ima isti odgovor kao strah, fiziološki, imaju svoju sličnost. Ali ti si napravio nešto drugačije. Ti si pokušao da napraviš smisao situacije. Nešto se dogodilo i ti si to poistovetio sa nečim drugim. Dakle, ti si pokušao da razumeš situaciju. Iako kad se tuširaš hladnom vodom, ti znaš adaptacija je potrebna. Jedan dan, dva, nakon 6-7 mjeseci, drugačiji su odgovori. Ipak ti si rešio da postaneš razuman i da pristupiš problemu racionalno. I to je velika stvar. Ovde je inače okean je prehladan tokom skoro cele godine. Mislim da ima samo mesec ili dva mal kada je onako, ali uglavnom je hladan. I ja sam se tuširao u martu ovde već. Kupao sam se u okeanu već u martu. I uživam. Ja sad volim to. Znači, više mi to nije, nemam otpornost ka hladnoj vodi, kao što sam imao prvi put kad sam krenuo iz tople u hladnu, pa mi je bilo vraća se, znaš. Ta adaptacija, baš mogu da se onako, sada te slušam dok pričaš i prebacujem upravo u to moje iskustvo koje je baš, baš dobro. Konstantna stimulacija, ta kratkotrajna, ona od čoveka pravi neverovatno biće. Bukvalno neverovatno biće. Stimulacija koja je opet, to je fizički stres. Fizički stresori nisu teški za prevazilaženje. Oni su laki da se urade. Vidiš, izloži se, smiri se, kontroliše disanje, imaš identičan sistem, parasimpatikus, kontrola je potpuna. Iako imaš simpatički odgovor, ti biraš da reaguješ disanje mirno, ti iniciraš parasimpatikus, dakle ti imaš fizički odgovor, ali ti ga kontrolišeš. Kontrola stresa je tvoja. Psihosocijalni stres je najteži. Dakle, treba nam grupa ljudi, dobar prijatelj, treba nam partner, stabilan, koji je pored nas, s kojim delimo probleme i nedaće. Danas nije ni čudo što ljudi imaju previše problema u životu jer nemaju stabilne partnere. Većina njih. Jako lako se razvode ljudi. Gubitak porodica više nije kao što je bila. Porodica je postala kao nešto, aha, ne ide nam, razvodimo se. Čekaj, samo malo. Moja baka se udala za mog dedu. Nije ga poznavala. Upoznali se na poselu. To je zanimljiva priča. I oni su došli da žive, počeli žive zajedno. Imaju petero dece. I moja majka je pitala nju, kako ti je bilo kad si udala za čovjeka koga nisi voljela? Kaže, ja sam ga zavoljela odmah. Meni on, meni s njom mi je sve na svetu. Ona ga je toliko voljela. Ali su se spojili su se i toliko su imali, iste vrednosti su imali. Iste stvari. Isti su ih principi vodili. Napravili su porodicu koja nije mogla tek tako se razori. Prošli su i rat, prošli su i nemaštinu, prošli su razne stvari u životu, ali su ostali zajedno. Te vrednosti porodične, jaka i stabilna porodica, to je zdravlje, potpuno. Ta podrška, to je zdravlje. I sve, eto, istražujemo stres, radimo razne stvari, ispitujemo mnogo toga. Kod ljudi koji imaju stabilne porodice, oni su rezilijentni, oni su otporni. Ljudi koji imaju stabilne porodice, gde je muškarac imao traumu, otac imao traumu u prošlosti, ti mladići su još otporni, jer je otac sa njih prenao mogućnost, ajde da kažem, prepoznao situaciju, opasnost. Kod porodica da je majka glava kuće, da je majka glavna koja vodi brigu o svemu, emocionalni, amigdale su uglavnom male, nisu nadražene. Dakle, to je toliko bitno, ta porodična veza, taj sistem. Ljudi, kad bi znali samo koliko je to značajno, koliko je to fundamentalno za življenje, za sve, nađi partnera, uloži u njega, ako je to partner za tebe, i budi s njim ceo život. Neka on bude tvoj deka, a ti njegova baka, to je najbolja veza na svetu koja može ikada se dogoditi. To je najbolja stvar za psihosocijalni stres. Deluje mi kao da sada se toliko priča o biohackingu, sve te metode i tako dalje i tako dalje. Međutim, odaljili smo se od te osnove, od onoga što... Kao da mi želimo da
ojačamo upravo našu porodicu, da ojačamo naše veze, ojačamo naše odnose, zato se trudimo da budemo bolji i istražujemo više. I što više istražujemo, kao da smo se odaljili od te snage koja nam je potrebna. Kao da toliko smo se fokusirali i posvećujemo toliko vremena nečemu što želimo da nas osnaži, da ne primećujemo koliko smo zapravo se odaljili jedni od drugih ili sami od sebe u nekim slučajevima. Znaš, te osnove su zapravo koje se zanemaruju zato što nisu cool, zato što nisu onako fancy, znaš, ne znam sada, tražim te neke izraze kao nisu strava, nisu ekstra, nego su kao, no, pa dobro, kao to se podrazumeva da imaš, ali zapravo, čekaj, koliko, sada pričaš o braku, koliko ti zapravo provodiš vremena sa svojom suprugom ili partnerom, koliko ti zapravo poznaješ svoje ukućene i svoju porodicu. Znaš, da li si im stvarno dao vreme, da li si ih saslušao ili pričali smo ti ja jednom o tome, ili si pretpostavio šta će ti kažu i ti si već razmišljao o nečemu drugom. Znaš, da li si tu za njih ili da li postojiš ili si stvarno tu za njih. Znaš, baš je onako, te prave vrednosti su se malo iskubile, možda malo i više, kao ja ovde znam da sada ovde ima dosta razvoda, Amerika je poznata po tome što se oni razvode, ali kod nas, ja kada sam bio klinac, ja nisam znao mnogo ljudi koji su se razvodili, a sada znam mnogo ljudi koji se razvode. Znaš, pre 20 godina, opet ja sam imao 7 godina pre 20 godina, ali nisam znao dete razvedenih roditelja, nisam ni siguran čak da li u mom odeljenju bilo razvedenih roditelja, znaš. Šta je više, ajde, reći ću taj žargon mladalački, šta je više cool nego biti s jednim partnerom ceo život? Šta je više cool nego ne biti promiskuiteta, nego znati da si zaista čist? Šta je lepše nego kad znaš da je neko pored tebe s kim neguješ porodicu i neke vrednosti? Ja mislim da je najprivlačnija žena ona koja brine o svom domaćinstvu. Lično. Jer bez snažne žene i snažnog domaćinstva nema ni stabilne porodice. Razumem danas žene imaju negde veliki teret na sebi, dobile su mnogo negde i obaveza i jure karijere. Neko je lepo rekao da ljudi koji jure karijere zapravo ne jure karijere, nego rade posao. Idu u 8 ujutru i rade u 4-5. Neko je, ne znam ko je to rekao, sjajna rečenica, nevjerojatno. Ti nešto juriš, tvoje vreme prolazi, a najbolje je vreme kada imaš svoju porodicu. To ništa lepše od toga nema, to porodično veče, to je fenomenalno. I muškarci prave greške. Žene su te koje biraju. Oni imaju taj genetski čip unutar njih da izaberu ko je pravi za njih muškarac. Ima istraživanje koje je rađeno. Koje muškarce žene biraju? Ne znam, uzeli su u grupu, stavili su, čini mi se, uspešne korisne muškarce, uspešne beskorisne. Neuspešne korisne i neuspešne beskorisne. Taj uspešan beskorisan dobije svoj novac na lotu. A uspešan koristan, on ga je zaradio samostalno. Taj neuspešan koristan, on nema financija, ali radi u nekom radu dobrotvornom humanitarne svrhe i ne treba previše objašnjavati šta znači neuspešan beskoristan. Tako. Žene nisu birale ovog uspešnog beskorisno, nego su birale tamo gde su bili muškarci korisni. Tamo oni koji mogu da naprave od ničega nešto. To je velika stvar. Dakle, žene biraju ko je za njih pravi. Ko je taj ko će da... Ti moraš da pronađeš svoju, da zavedeš svoju ženu. A ona je ta koja mora da izabere da li si ti taj ili ti nisi taj. I muškarci često odustanu na preprekama, na problema. U redu, znamo, to je tako. Ima jedna priča koja je interesantna, koja govori bio jedan kraljev put. Na tom kraljevom putu bio veliki kamen koji se odronio, pao je na sred puta. I tu su prolazili bogati trgovci i taj kamen su gledali i niko nije hteo da ga skloni, nego svi su vređili kralja. Eto koliko ima bogatstvo, on što ne plati neko, skloni taj kamen. Naišao je jedan siromašan trgovac, ostavio je svoje strane povrće, uzeo štap i sklonio taj kamen sa puta. A ispod kamena bila je torba sa dukatima, sa biserima.
i tamo je stajala poruka od kralja. Onome koji skloni kamen, hvala mu puno. Ti nikad ne znaš zbog čega je neka prepreka ispred tebe. Nemoj da odustaneš od nje tek tako. Bori se za nju. Tu se nešto krije. Neko je postavio tu prepreku. Neko je stavio to tu zbog tebe. Nikad ne znaš zbog čega se nešto ispred tebe nalazi. Iz nekog razloga. Skloni prepreku. Nemoj da je zaobilaziš i da bi govoriš evo kako je ona tu. Ne, skloni je. Da završim s ovom pričom. Ovo je dobra priča. Odlična je priča i odlična je, pamtljiva je. Znaš, imam nekad tako utisak kad čujem nešto što je tako zanimljivo da ću zauvek moći da se vratim toj priči. I baš je dobra. Hajde da se vratimo na stres i na pitanje da li smo mi sada, ne možemo da izbegnemo stres. Stres je svakodnevnica, ali da li smo mi nekako zavisnici od stresa? U smislu da, spomenuo si, mi plaćamo da doživimo ponovo taj stres. Postoje ljudi koji obožavaju taj adrenalin i koji će, ne znam, raditi neke ekstremne stvari dok postojimo mi drugi, stavit ću sebe odmah u tu grupu, gde ništa što iole ugrožava moj život mi nije privlačno. Naš skakanje s padobranom jeste super. Zvuči mi kao, ovo može da bude zanimljivo, ali ću razmisliti 150 puta. Ne kažem da nikad neću raditi, ali razmisliću 150 puta pre nego što to uradim. A recimo moj drug ovde, Chris, on postaje instruktor sada, znaš, i obožava to. Skače 3 puta nedeljno. Wow, adaptirao se. Da, to je to. Zato to je velika bioindividualnost. Ne znamo koliko je nekome stresa dovoljno. To znači da bi za tebe skok iz padobrana bio neki ultimativni ekstremni stres. Za njega bi to možda bio odlazak u svemir. Za tebe je to kao neću u svemir, nema šanse. Dakle, mi ne znamo koliko je zaista nama stresa dovoljno. Optimalni nivo je glukokortikoida. Stimulišu pamćenje. Pospešuju naš san. Oporavak. Ako ih ima previše ili premalo, to nije dobro. Premalo stresa nije dobro. Fizički trening je stres. I oni ljudi koji rade, koji fizički vežbaju, oni su otporni, izdržljiviji, odnosno ljude koji ceo dan rade u kancelariji i samo odu uveče malo odrade neki fitness. Ili odnosno na one koji ne rade ništa, samo sede. Dakle, fizički trening isto ima stresni odgovor koji traje kratko. Iako je uvek bolje reći da je bolje raditi pokret, nego taj čitav koncept fitness centara i svega malo je napravio probleme. Ljudi se ne kreću više. Ne vrte se oko svoje ose. To je jako dobro za nervni sistem. Deca kad su mala, taj svoj vestibularni aparat tako kalibriraju ga tako što se vrte u krug oko svoje ose. Pokret je fundamentalan. I svi oni koji, eto ja često šetam, šetanje je najbolja fizička aktivnost koja ima taj mali stres, taj mali impakt. Malo hodam unazad, pa unapred, pa strance, pa šetam, igram se. Pa nekad odem s decom u park, pa se s njima poigram, pa skačem preko onih prepreka. To je šetnje. Dakle, i tu isto dobro znate, ako ljudi koji rade u kancelariji ceo dan, dobro je bilo raditi vežbe na 20 minuta, praviti pauze na sat vremena. Ja recimo tako učim, ili kad nešto radim, radim na sat vremena, radim, pa pauza 15 minuta, onda radim neki drugi sistem, tako da mi fokus ne beži, nego mogu da budem produktivan 6, 7, 8 sati, ali da radim različite stvari. Ja gađam drugačije nivoje fokusa koje, znači, šta hoću da aktiviram i stimulišem kod sebe. Eto, i taj, to je palo mi na pamet, pa možda mogu da kažem, kod disfunkcija erektilnih, opet, hroničan stres može biti problem. I dobri eksperiment koji su ljudi napravili da vide zbog čega je to tako, da li je zaista stres problem. Međutim, ako kod disfunkcije erektilne stres nije problem, osoba će tokom REM faze spavanja imati erekciju. Zbog čega je to tako, ne zna niko. Dakle, tokom REM faze spavanja, ako glukokortikoidni odgovor nije posledica disfunkcije erektilne, muškarac će imati erekciju tokom REM faze spavanja. Interesant. Na što još sve utiče stres? Osim na glavobolju, nesanicu, Evo, najmanje studija ima, najmanje istraživanja potvrđuju da je stres povezan sa karcinomima. To je najmanje dokazano.
još uvijek nema korelacija odnosno na statistiku. Ne postoje. Gastrointestinalni problemi, kardiovaskularni problemi, ne zaboravimo, tako cubo efekat i srčani, sve se bukvalno menja u tim sistemima. Rekao sam, reprodukcija. Mnogi ljudi, parovi koji ne mogu da imaju potomstvo i sve, kad odu na more i kad se uzemlje, malo sede u pesku, gledaju u horizont, parasimpatička dominacija, gledaju u nebo, opet parasimpatikus, malo se opuste, provode vreme zajedno, malo se zbliže i evo ga dobiju dete. Evo ga, more je magično. Ne, nije more magično, nego su se vi samo malo opustili i rešili tog stresa pod kojim ste bili. To se dogodilo. Ako čovjek trenira stalno, adaptacije, ako se stimuliše hladnom vodom, toplom vodom, pravi jake odnose, iskazuje svoje stavove, bude postaje razuman, piše, bukvalno stimuliše sebe, svaki dan sebe stimuliše, kreće se, ide na razne sportove, razvija veštine. Koliko veština imaš kao čovjek? Aha, znam da sečem video, znam da snimam, znam neki borilački sport, znam da pevam, završio sam kurs komunikacije, radim to. Aha, ti imaš mnogo veština, mnogo pluseva imaš pored svog tog avatara, što se kaže. Mnogo veština imaš. Ili nemaš nijednu veštinu. Ako se svaki dan ne izlažeš, ne stimulišeš, nemaš adaptaciju dobru, izlaži se. Stres je lek. Znaš i sam Wim Hof disanje, hladna voda, tumo disanje, saune, leče ljude. Boravak u sauni, kod ljudi koji idu 7 puta nedeljno u saunu, imaju 70% manje šanse da obole od generalnih bolesti nego ljudi koji idu jednom nedeljno u saunu. 70%. Znači, kakav je? Adaptiramo se stalno. Naravno, sauni imaju druge koristi. Toplotni šok proteini, redistribucija krvi ka koži, izbacuju toksine, stimuliše fizičko vežbanje, srčna frekvencija dolazi do 150 otkuca u minuti. Fenomenalno. Sauna pre ili posle treninga? Podeljena su mišljenja, pa me zanima šta ti misliš o tome. Zavisi šta hoćeš da radiš. I to je isto, i to je bit. Ja sam pišem tu knjigu o stresorima, o svemu. Želeo sam da ljudima dam jednu malu knjigu od 300-350 strana, koju kad otvore, oni će da vide šta treba da rade svaki. To su stvari koje smo zaboravili. Graham Hancock je rekao, mi smo civilizacija sa amnezijom. Zaboravljamo sve. I jednostavne stvari su oko nas. Mi to zaboravljamo. Ako želimo da imamo efekte hipertrofije, ako recimo radimo trening hipertrofije pa idemo u saunu, postoji mnogo studija koje potvrđuju koliko je bitno za trkače, koliko je bitno za trening snage, da li ima efekta hladnoća ili sauna više. Recimo, hladnoća nije pokazala efekte recimo na trening bodybuildinga. Oni koji imaju trening hipertrofije pa idu u hladnu vodu i nemaju koristi povećanja mišićne mase. Recimo, ljudi koji rade aerobno i nakon tog treninga idu u saunu, imaju poboljšanje za, zaboravio sam podatak tačno koliko, čini mi se da li za, ne znam, podatak, ne znam koliko procenata, sada ne kažem nešto što nije istina, u svom otkazu. Dakle, njima se povećava prag otkaza nakon saune. Dakle, opet jedan stresor koji nam čini mnogo dobro. I samo je pitanje koliko je čovjek u toku dana spreman i sposoban da se posveti stimulaciji. Jer mi više nemamo stimulaciju kao nekada. Evo, imaš sve ugodnosti, sve te imaš. Evo na laptop ti ja pričamo, da bismo se ti ja nekad ispričali, ja sam morao ti pošaljem pismo koje bi putovalo mjesec i po dana. Možda i 4, možda i godinu dana dok išlo brodovima. Godinu dana sve nismo čuli. Da bi te ja video, ja treba da putujem godinu dana da zapisujem sve što hoću da ti kažem. A ovako samo kliknem jedno dugme, ti ja se čujemo. I razmenjujemo utiske. Zato svet napreduje velikom brzinom. Jer ljudi obično menjaju informacije. I više niko nije naivan tek tako. Čekaj, hladna voda pomaže. Dobro, ajde se izlažem. Izlečio se Miguel iz Perua. Evo je, pomaže sauna. Ko? Hans iz Švedske. Stvarno? Pa da, vetar utiče dobro na osteoporozu. Ko je to rekao? Pa imaš Jan sa Islanda. E mi, ta mrežna komunikacija čini nas da postanemo efikasniji. Ona ima svoje probleme. Jer previše radimo. Previše smo na laptopovima, telefonima, na uređajima. Stres novi.
stimulišemo previše naša čula. Imamo elektromagnetno zračenje, opet stres. Zato je čovjek je najproduktivniji kada odmara. Ponekad. Tako. Ako hoćemo da mišići porastu, mi odradimo dobar trening, onda odmorimo. Oni rastu kada odmaramo. A ako želim, uvijek je ta pauza je bitna od nečega. Pauza od... Tako. Ušao sam u priču da stane malo. Ne, nastavi. Ja sam juče snimao inače vlog o tome kako ne znam da se odmorem. I ja ne znam da ne radim ništa. Znaš, i to je veliki problem, jer nisam nikada radio od 9 do 5, nikada nisam radio od ponedjeljka do petka, nikada nisam razumeo kada neko kaže jao petak je, sada ću 2 dana da se odmaram, pa od ponedjeljka krećem ponovo. I koliko god da to zvuči kao strava i blago meni, sa druge strane, ja ne znam da napravim razliku između odmora i rada. I često sam u toj unutrašnjoj borbi gde osjećam krivicu ako nešto ne radim i ako ne provodim vreme na način na koji ja duboko u sebi smatram da je produktivno. I samim tim je to izvor zapravo moje najveće blokade da ne radim ništa, jer od toga da umjesto da sedim i da odmaram, ne znam, 2 sata, ja ću ta 2 sata provesti zapravo razmišljajući šta sam sve mogao da uradim i šta sve treba da se uradi i šta sam zaboravio da uradim i šta je sada prioritet, a šta i ta blokada se onda ispolji na nekoliko dana, čak i meseci. Znaš, i ovo sad što pričaš mi je jako interesantno, zato što sam ja zapravo neko kome je jako teško da napravi pauzu i da kaže čekaj, ajde sad da stanem. Ali upravo to je blokada koja me sprečava da uradim mnogo više nego što radim u ovom trenutku. Što je kontradiktorno zapravo. Pa, ja kad hoću budem produktivan, ja odmorim. To je sistem koji radim ja. Dakle, ako treba da rešim neki veliki problem, ja idem da ospavam, da legnem malo. Da mislim o nečem drugom. To je najbolji način da se opustiš. Ako primaš stalno informacije, tvoj nervni sistem nema vremena da obradi te informacije. On ne zna šta je uzeo, šta nije uzeo. Ti moraš napraviš pauzu jednu koja je opet i to što govoriš ti, to te vodi ka sindromu pregorevanja. To znači da je to glukokortikoidni odgovor, već kod tebe radi. Već je počeo da hipokampus se smanjuje, a amigdala pravi veći nadržaj. Jer ti ne možeš napraviš pravu razliku. Šta je kratkoročni, šta je dugoročni cilj. Kako da rešim problem. Zato, eto, pisanje predlažem svim ljudima na svetu. Besplatno je papir, olovka, postavi sebi pitanje, odgovori na to pitanje. Da li me čini produktivnijim što sam danas čitav dan radio, a nisam uradio ništa? Ne. Da li me čini produktivnijim ako danas odmorim čitav dan i mislim jednu dobru ideju? Samo jednu dobru ideju. A odmaram ceo dan. Pa bit će dobro. Zašto? Za moje telo, oborit ću se, za moj um, neću biti toliko opterećen. Imaću jednu ideju koju sutra mogu da pojurim. Mi radimo sad emisiju jednu, snimat ćemo, već otkrijemo napred, Marijana me gleda, da kažem, da li ne kažem, ali evo, samo mali nagoveštaj, otkrijemo koji je dan u nedelji najbolji za odmor. Fiziološki i mentalno. Nije isto. Velike su razlike. Da li je ponedjeljak, četvrtak, nedelja? Razlike su ogromne. Ako neko odmara svaki utorak ili neko odmara svaku nedelju, ili subotu, ili petak, ogromne su razlike. Tako da, mislim da je ne raditi ništa, napraviti pauzu, strateško povlačenje ili strateška stagnacija, da vidimo koji je sljedeći korak u mom životu. Napiši ga. Ja sam počeo sve da pišem, kako mi je Marijana otkrila moje dnevnike iz 2012. godine koje sam pisao. Sad sam počeo da pišem oko svega, bukvalno. Ako danas treba nešto uradim, napišu. Da li to danas treba da uradim? Da. Šta će mi to doneti? Pa donet će mi, ne znam, mi ću lepe trenutke. Da li mi to treba danas? Bukvalno postavljam sve pitanje, samo njih odgovaram. Odgovaramo da bi došlo do toga da li je to meni potrebno. Jer ja nisam razuman mnogo puta. Ja moram da postavim svoje misli na papir, da ih pročitam i da pogledam da li je to dobra perspektiva posmatranja. Ako imaš ti problem koji je akutan, koji ti uzrujava ceo život,
I ako reaguješ sad, rekli smo amigdale, bit će kasnije luda ideja. Međutim, ako zapišeš taj problem i pročitaš ga kao da se nekom drugom dogodio taj problem, ti ćeš da imaš jasno rešenje. Isto kao kad prijatelja ostavi devojka, pa ti kažeš šta da radim, hoću da se ubijem, a ti kažeš šta ti ima devojka koliko hoćeš. Ne se brineš, on nije prava za tebe. Doći će ona koja je za tebe, koja treba da, s kojom treba da provedeš ceo život. Ta koja je prava, ona te neće ostaviti tek tako zbog neke ludosti. To nije devojka zbog koja će da se otima za pažnju drugih muškaraca. Ne, ona gleda samo tebe. Ona samo tebe hoće. I nemoj da tuguješ za nekom koja nije videla to u tebi. Ako se to dogodi tebi, ćeš isto da reaguješ da tuguješ za njom. Zato je pisanje fenomenalno za ove stvari, da bi čovjek zaista video kako da reaguje u nekim situacijama. To je ključno. Malo pre si pričao o slanju pisama u Ameriku, sada pričamo o pisanju i ti si mi poslao, želim da ti se zahvalim. Dnevnik, imam ga ovde i već sam ti rekao koliko sam oduševljen. Prvo, zato što ste napravili ovaj dnevnik u trenutku kada sam ja stvarno baš dosta razmišljao o tome kako da krenem da pišem dnevnik. Ono, 100 puta sam krenuo, 100 nekih sveski sam imao, ali nisam do sada naišao na pisanje dnevnika kroz već postavljena pitanja. I, i koncept koji ste napravili mi je fantastičan. Ja sam sada izučio sam, prelistao sam. Ja volim da pročitam unapred neke stvari, čisto da vidim šta me očekuje. I onda sam krenuo da pišem i juče sam baš zapisao, evo danas smo ti ja pričali o tome, a to je bilo šta mi smeta. Neću da otkrivam baš sada sve, ali šta mi smeta, upravo ne znam da se opustim u slobodno vreme. To je jedan od mojih najvećih ometača. Nisam teo da kažem ometača, zato sam rekao šta mi smeta. Ali jedan od mojih najvećih ometača je upravo to. Znaš, napraviti razliku. A šta ti je pokretač? Koji ti je pokretač? Evo sad, rešilo. Prvi pokretač koji sam napisao je duhovitost i dobar komunikator. To sam spojio kao jedno. To je nešto što ja uvek vidim kod sebe. Znaš, nasmejati ljude koji te ne poznaju u vrlo kratkom roku je nešto što u čemu ja možda najviše uživam. To je kao neka. Ti si rekao rešenje. Recimo, kod mene je bilo ometač briga, a rešenje kreativnost. Znači, je pokretač kreativnost. Kad god sam imao brigu, ja sam počeo da slažem i da crtam i da bojim i nešto da radim neke druge stvari. I to me momentalno restartovalo. Kada god se osjećaš tako kao što se osjećaš, imaš svoj ometač, ti iskoristi snagu pokretača. Našali se na svoj račun, na tuđ račun. Poigraj se sa nečim. Ja nisam mogao da verujem da je meni potrebno samo kada imam najveću brigu na svetu, da počnem da pišem. Pisanje me smiruje, obožavam da pišem. Imam, mislim, zbirku dečjih priča, bajke koje sam pisao, bajke, svašta pišem. Uživam u tome, to je onako, zaista me opušta. Kada god mi bila neka briga, ja sam pisao neke bajke. I to je suština te prve lekcije. Ometači i pokretači. Nađi sve što te ometa. Šta me ometa? Ometa me briga za financijama. Dobro. Šta je drugo? Briga o zdravlju. Šta je treće? Ne mogu pronaći pravog partnera. Šta je četvrto? Ometači sve. Super. Koji su tvoji pokretači? Kreativan sam. Duhovit sam. Obožavam da se igram. Obožavam da se smejem. Obožavam da istražujem. Super. Sad si spreman da kreneš na put. Kad imaš, znaš sve šta te ometa i sve šta te pokreće. Evo ga, desna i leva ruka. Dobar vuk, loš vuk. Dve strane koji su stalno u borbi. Muško i žensko, muž i žena. Rvanje, previranje. To je stimulacija. Kad god najde ometač, ti iskoristi svoj pokretač. Kod ljudi je omiljena lekcija uragan. To svi kažu, ta lekcija nije omiljena. Zato što ona upravo pomaže da rešiš teške trenutke. Da ih prebrodiš. I ja sam ga zapisao u posljednjih meseci i po dana. Dva puta sam pisao uragan. U situaciji isto i kao ti. Počeo sam snimati emisije koje nisam znao da je to tako teško snimati. To je mnogo problema. To su skupi procesi, to je mnogo ljudi uključeno, sve, i onda uđemo u situaciju da mi to pravi stres koji ne mogu da kontrolišem. Ja zapišem, šta se dogodilo? To. Kako da rešim to? Pa nikako. Kako mogu da rešim? Pa ne mogu, mogu da se smenim situaciji, da ajde idem korak po korak, zovem jedno po jedno. I bukvalno ta pitanja ti odgovoriš, na kraju vidim i zovem ljude jedno po jedno i s njima razgovaram i kažem im, situacija se reši samo od sebe. Sad si spomenuo dobar i loš vuk. Da li su zato
Da li je zato na naslovnoj dobar vuk, a pozadi neki namršteni vuk ili... Jest, zato. Zbog te naše dve strane, taj vodič je dobio svoje ime. To je Marijajna ideja. Stalno je uvijek priča neka da mi mora budemo stalno dobri. Eto i Peterson je rekao da mora budeš, ako želi da znaš ko je dobar čovjek, on je opasan čovjek, ali tako? Dobar čovjek je opasan čovjek. Ne znaš da li je kukavica i tiranin su dva ista osoba. Ne znaš ko je kakav. I ta dva vuka zapravo predstavljaju sve ono u nama. Onaj naš, to nije samo loša strana nas i ta dobra strana nas. Ta metafora je malo drugačija. Nama treba i loša strana. Kada pokažemo zube i kažemo, ej, dosta je. Pričali smo o tome, zauzmi se na sebe u tom podcastu. To je moment kad ti tolerišeš sve na ovom svetu. Sve može. Ali vreme je da kažeš i dosta. Sa druge strane, taj loš vuk u nekim situacijama, ajde, tako ćemo ga nazvati, on te vodi ka odlaganju. Vodite ka lošim izborima. Vodite ka lošim odlukama. Vodite ka spavanju dugom. Vodite ka tome da nemaš hrabrost da nađeš posao za sebe. Vodite ka partnerima koji ti se ne dopadaju. Ja, moj prijatelj koji je počeo da piše, moji prijatelji svima kasnije, svi mi šalju poruke nakon nekog podcasta, ja baš moraš moju priču da pričaš. I već sam ulazim polako u sukobe s ljudima zašto njihove priče pričam u emisijama. Ali evo, ovo je dobra stvar. On mi je rekao da je počeo da piše. Nije teo da piše, to je za njega bilo stvar koja je bez veze, ali ajde, kao prijatelji smo dobri, pa će onda me ispoštuje. Poslao mi je poruku i rekao je, slušaj, ovo je najbolja stvar koju sam uradio u svom životu. Ja rekao, nemoj ništa mi pričaš, dolazi da se vidimo, pa mi ispričaju šetnje, ne lagane. Ja sve ljude s kojima se vidim, ja ih vedem u šetnju. Krug oko Ade, lagani. Tako je. 7 km šetnji i tu čovjek tako lepo se ispriča o svim temama. Ja mi je rekao da ostavio svoju devojku. Bio nakon pisanja. Shvatio da ona nije za njega. Shvatio da on ne živi srećan život. Ne živi dobar posao. Shvatio da on želi drugačiju devojku za sebe. Kako? Rekao je da želi devojku koja je dobra pre njemu, koja ga ne vara, koja neće da opraša stalno iste greške. Želeo je da ima devojku koja je edukovana. Napisao je sve o njoj. Kaže, onda sam dobio jedno pitanje u vodiču gde je pisalo, sam sad postavio pitanje, a kakav treba da budeš ti da bi dobio takvu devojku? Či li ti edukuješ? Se edukuješ dovoljno? Ne. Nisam pročitao knjigu godinama. Dobro? Da li se baviš svojim fizičkim izgledom? Ne idem u teretanu čak. Ne vežbam. Dobro? Super. Pročitat ću knjigu jednu mesečno. Odlično. Krećem sutra u teretanu. Odlično. Dve stvari zaključio. Biću veran. Biću dobar. Božit ću se smijem svaki dan. On je napisao šta je njemu potrebno. Koji set vrlina mu je neophodan. Tih pluseva malih. Da bi on došao do svoje devojke i svojih snova. Ako nešto želiš, to moraš da daš. Napravili smo anketu jednu na kanalu. Da ode malo na neku drugu stranu. Biće interesantno. Pitali smo muškarce i žene šta za njih da nabroje osobine, ne znam, rekli smo Marijana, tri osobine, tako? Tri osobine koje će, šta je za njih savršen muškarac i savršena žena. Prvo smo postavili muškarcima anketu da oni odgovore i oni su rekli da je savršena žena za njih verna, moralna, iskrena, skromna, ne znam šta je još bilo, makine, da možeš setiš, zaboravio sam nije, ne znam da li su nekih 8 osobina. Kad smo pogledali komentare u tom postu, čitav karambol se dogodio. Ljudi su se posvađali, muškarci su branili stavove svoje, žene su branile, nisu želeli da budu, kako sad vi nas vidite da smo mi treba budemo moralne, skromne, iskrene, verne, a vi budete kakvi hoćete. Mi smo nakon jedan dan objavili anketu šta su žene pisale. One žele sve isto od svojeg muškaraca. Samo su tražile hrabrost i ambicioznost kao dva plusa. U toj objavi nije bilo nešto previše komentara. Niko se nije pobunio ni oko čega. Muškarci su rekli, kasnije su muškarci pisali ženama zašto ovo, ali onda su neke žene rekli, pa nismo mi sve, mi hoćemo. Dakle, ima nas
Samo je ponekad potrebno da se zaustavimo. Kad vidimo neku objavu, nešto ili neku situaciju u životu, ne reaguj odmah. Sačekaj. Pogledaj. Aha, dobro. Muškarci su izjavili da žele žene koje su verne, iskrene, moralne, skromne i tako. Dobro. Kako muškarci ja želim? Iskrenog, neću da me laže. Želim vernog, neću da me vara. Hoću da imam s nekim stabilnu porodicu. Bitno mi da imam poverenje i iskrenost. To su dve jako bitne stvari. Želim muškarca koji je hrabar. Neko mora zaštiti moju porodicu. Ne mogu da budem ja tako nositi teret na leđima. Želim muškarca koji je ambiciozan. To ne znači da će on da juri samo za financijama. Ne, ambiciozan se ogleda u mnogim stvarima. U tome koliko on sprema da je napred, osvaja svoje ciljeve, neke svoje male stvari. Ambicioznost može značiti mnogo toga. Ne samo ljudi je povezuju samo sa nekim poslovnim postignućima. Aha, super. Šta još želi? I to je kontrola stresa. Odloženo reagovanje. Nemoj da reaguješ na prvu. Jedna devojka mi napisala u komentaru, mi smo pisali 8 veština, ona je napisala, a gde je osma? Ja sam napisao, osma je na posljednjem sa ova dva. Ne reaguj na prvu, sačekaj, pogledaj, smiri disanje. Koliko god je to jako u tebi neki nagon da nešto uradiš, napraviš, sačekaj, polako. I to je ta najbolja kontrola stresa, kad odložimo našu reakciju. Pogotovo ako znamo da nije opasna. Ne zaboravim, mi hoćemo da znamo intenzitet i sve ostale stvari. Zapravo najteži zadatak je odložiti. I izaći iz tog mehanizma gde reagujemo umjesto da odgovaramo, ako sam te dobro ispratio. Da, treba trenirati nervni sistem. To nije samo filozofija, priča filozofska, odloži. To nije tako lako. Evo mi sad uzmemo da testiramo 15 ljudi koji će da se bave odlaganjem, neće odložiti. A uzet ćemo 15 ljudi koji ćemo mi da naučimo da odlože. Odložit će odmah. Kad postoji sistem, kako se trenira nervni sistem, izlaganje stresorima, kojim stresorima, na koji način, u kom trenutku, kad je fasting, kad je to, kad je... Ovo je samo jedna strana medalje. Ima jedna interesantna studija, ovo moram da ispričam, već sam pričao u jednoj emisiji, ali moram i kod tebe da ispričam, a to je kako biramo partnere kada je simpatička aktivnost u pitanju. Studija je rađena na 20 muškaraca. Oni su dovedeni ispred nekog mosta, visećeg, veliki most, i rečeno im je da pređu preko tog mosta. I oni su preko mosta prelazili, ali jednom od tih puta se na sred mosta pojavila devojka, istraživač, koja je nosila svesku i tu ih je na pola puta se našli i ona im je postavila pitanje. Mišljenje o životu, kako on se... neke opštene stvari. Kad su ti muškarci sišli dole na pod, na zemlju, tako su se vratili, dobili su pitanje da ocene atraktivnost te devojke. Ocene su bile 8, 9 i 10. Mislim, od 1 do 10, ali su uglavnom svi bili gore u tom gornjem vrhu. Svi su je ocenili kao izuzetno atraktivnom devojku. U sljedećem testu dobili su beta blokatore. Dakle, da spuste srčanu frekvenciju. Da se ona ne podiže. Evo, bio je viseći most, bilo je stresno, bilo je strašno, pa su malo uplašili. Most se ljulja, nije bilo sve jedno. Sad su dobili beta blokatore, srčana frekvencija se smirila, opet i devojka ih je na pola puta ih je susrela. Kad su dole sišli, ocenili su je znatno manje atraktivno nego pod dejstvom srčane frekvencije koja je bila visoka. To su one ljubavi iz teretana, fitness centara ili sa nekih sportova. Možda, eto, nismo bili razumni u tim trenucima što se događa. Vidimo da reagujemo lakše kada je simpatička aktivnost ispred nas. Znači, naše odluke nisu uvek naše odluke. To... Ne, one nikako. Ne znam da li mogu sve da pričam, da li ne mogu, ali eto, stvarno sad puno radimo eksperimenata i socijalnih i toliko smo predvidili, toliko je lako sa nama zaista napraviti pometnju, haos, stres, toliko nas je lako poremetiti, toliko nam je lako dati izbore koje mislimo su naši, a zapravo nisu naši. Toliko je, to je prelako. I mene ovo pitanje je bilo samo sebi, ako na uzorku 5 ljudi ili 15 ljudi, 20 ljudi, ti možeš sa jednim stimulusom da izabereš sve što oni rade, šta li rade tek oni koji drže sve na talonu? Oni s jednim potezom znaju šta se dešava u čitavom
Znači, to je zemaljskoj kugli. Oni sve znaju. Ovo je malo zastrašujuće, ali ovaj, ne želim da idem u tom pravcu. Ovaj, gde te emisije, to će biti na YouTube-u? Da, ja sam teo počnem da ih već izbacujem, međutim, pošto toliko dugo treba se snimiti jedna epizoda, završit ćemo serijal 4-5 epizoda, pošto treba bude, mislim, 10 ili 12 u sezoni, sam siguran koliko smo planirali, i da izbacujemo onako da ljudi mogu da prate to sve. Hoćemo napravimo nekoliko sezona, naravno sad zavisi tu od mnogo faktora šta će se dogoditi, šta neće, da li se ljudima se dopadne, da li, ali je jako teško to snimiti i bit će na YouTube-u, tu ćemo da izbacujemo bukvalno sve. Ideja je da ljudi počnu primećuju stvari koje su ispred njih, koje su jednostavne, a oni ih ne vide. Ne oni, mi ih ne vidimo. Ne vidimo kako deluje govor sebi na nas. Ne vidimo kako dišemo dok hodamo. Ne vidimo kako dišemo dok gledamo film. Ne vidimo kako reagujemo kada neko da topao čaj. Ne vidimo zbog čega se plašimo. Ne vidimo toliko tih sitnih stvari koje se nalaze tu, mi ne vidimo. To su jednostavne stvari. Ne vidimo kojim danom odmaramo. Koliko je porodica bitna, koliko je bračni partner najbolja odluka za čoveka u njegovom životu. I želimo, ne da moja želja je bila da kroz te emisije da pokušam da napravim gro ljudi koji su fantastični. Dam jednu ideju da je sve jednostavno. Nema komplikovanja. Ja svaku, iako sam, eto ja pravio scenare za te emisije i sve sam to radio, na kraju svake epizode sam sedao na klupi i razmišljao sam da li je moguće. On nije moguće. Koliko je meni trebalo vremena da ja primetim da je sve tako jednostavno? Da je sve toliko lako, a ja to ne primećujem. Tako da nadam se da ćemo napraviti nešto sa tim, da će ljudima to se dopadne i da će moći onako da probude nešto kod sebe, neku malu stvar, i da, eto, da prvo krenemo od tih porodica, da ih sačuvamo. Da znamo da ako se s partnerom ne slažemo i ako se nešto izgubilo, neka mala sitna nit, neka stvar, da to nije raskid, to nije prekid. Ne, to je šansa za stimulaciju, za rast. Prepreka prva, skloni prepreku, tu se krije možda neki novi dijamant, neka nova vrednost. Nemoj da posustaješ na preprekama. I porodica je najbitnija stvar. Zaista, moja velika je želja da nema brakova razvedenih, da nema nasilništva u okviru porodica, da se roditelji vole, deca koja imaju oba roditelja su bolje prolaze. To je tako. Kad dete gleda kako mu se otac i majka poljube ili vole ili zajedno s njim rešavaju neki problem, nije isto nego kada je samo. Iako ne možda zanemariš ni jednog roditelja koji daje sve od sebe i zaista uradi dobar posao. Ali opet, porodica je ključna. Tako da sistem tih emisija jeste da na jednostavnim stvarima koje ne vidimo, a koje su tu oko nas, i sve istražujemo naučno. Nema priče, nego je bukvalno sve su eksperimenti. Da vidimo koliko je to bitno. Je li to na našim prostorima prvi format tog tipa, naučni baš? Mislim da niko nije radio. Zvao me jedan prijatelj iz Amerike i rekao mi je da, ja sam mu rekao ideju, kažu on, to nikad niko na svetu nije uradio da je testirao takve stvari. Na takav način. Inače, tu je, moram da se zahvalim i medicinski fakultet u Beogradu i koji su uz nas, koji nam pomože da radimo testiranja. Ako bukvalno imamo čitavu ekipu doktora, specijalista koji su tu i koji nam pomažu da ove sve testove rešimo. Inače, proces je ogroman i veliki. Jedva čekam da to ljudi vide i da vidim ja sam da li sam mogao da odgovorim tom zadatku, da predstavim ljudima tako nešto bitno. Eto, veliki izazov za mene i velika, velika stimulacija. Ja ne uživam u tim nastupima pred kamerama, to mi nije, ljudi neki vole to. Ja, to nije mi to neki, kao tebi skok iz aviona, meni to nekad bude stres. Ali eto, ja se izložio to nekom malom stresu, svaki dan snimam, svaki dan radim to, moguće je sve. I da se vratimo samo na dnevnik, gde ljudi mogu da ga pronađu? Vodič mogu da pronađu. Je li još uvek dostupan? Jeste. Rešili smo da on bude dostupan, zato što su iskustva ljudi neverovatna. Sad pravimo jednu mini anketu, studiju sa našim tim vodičem, da vidimo koji ljudi su ga uzeli sve, od koliko godina, sa kakvom prošlošću, koje lekcije su im pomogle, kako vide sebe,
bukvalno da vidimo da imamo neku našu malu mini studiju kako vodič reaguje na ljude. I imamo tako dobra iskustva da rešili smo eto da on bude konstantan, da bude tu dokle god bude potreba kod ljudi da za ovako nečim. I mogu da ga uzmu na stranici Moj kompas ili na web stranici srđanzirović.com. Tu imaju bukvalno sve informacije o vodiču. Ja negde uvek ljudima kad preporučujem neke stvari, objektivan sam. I ovo je stvar koju da nisam napravio ja. Ja bih rekao, ovo morate da imate u vašem romanu. Ovo mora da bude, ovo je broj, ovo, knjiga Jordana Petersona 12 pravila za život, držite jedno pored drugog, ovde pišite, ovo čitajte. Ovo je dve fenomenalne stvari. Pisanje menja život. Omogućava čovjeku da razume ko je, šta je, gde je krenuo. Pisanje snižava nivoje glukokortikoida. Pisanje pomaže u efikasnosti. U studiji studenta sa Cambridgea koji su pisali svoj dnevni raspored, svoj dnevnik, odnosno na one koji nisu pisali, ovi su bili produktivni za 25%. Pisanje čini čuda. Pisanje rešava emocionalne traume. Američka psihijatrijska organizacija stavila je za ANT, automatske negativne misli, pisanje kao terapiju broj 1. Dakle, pisanje je fenomenalno. Međutim, pisanje ako nema odgovora, ako nema pitanja, ono vodi ka pojačanom egoizmu. Ako na svako pisanje vodi ka rešenju nekog cilja ili nečega, nekog zaključka, ono vodi ka ogromnim terapeutskim koristima. Tako da, pišite po ceo dan, kad god možete. Ana Frank je pisala, to mi je priča interesantna, je to možda malo i tužna, ona, ima vremena, mogu da ispričam? Da, naravno. Imam ja još pitanja. Super. Ona je napisala kako su pobegli od nacista, bili su u Holandiji u jednom stanu sa još jednom dve porodice. Ona je pisala tu o njenoj majici, o svom životu. Devojčica je to pisala. I napisala je, ne želim da budem obična žena. Želim da me ceo svet pamti, da me poznaje. Neću da budem tek tako samo u kući. Želim da budem majka i domaćica i sve želim da budem, ali hoću da me ceo svet zapamti. Ona je nakon toga otišla u logor i tamo je preminula čini mi se od tifusa, ako mogu da setim dobro. Ljudi danas svi znaju ko je Ana Frank. Čitav svet zna za njo. Pisanje ima neku magičnu formu. Kad čovjek zapiše, on vidi i postaje razumniji. Niko nikad nije imao problem sa razumnim ljudima. Niko nikada. Dobra, ova je dobra. Da li misliš da je pisanje isti ima uticaj i ako pišemo rukom ili ako pišemo, ako kucamo? I zato što ja nisam pisao ovako maltene od srednje škole. Tako da... Ogromna razlika. Mm-hmm. Ogromna. Ako stavite EEG na vaš mozak i merite možda je talase, vidjet ćete razlike ogromne. Kada neko kuca i kada piše. Ako... Razlika je ogromna. Čak sam čitao nešto, sad ne znam, ovo je neka informacija koja nije ni proverena ni tačna ništa, ali eto, bilo mi interesantno, da grafit kad se spoji sa hartijom, da je to neka količina energije koja je nevjerovatna. Možda nije tačno, neko mi je to rekao, baš mi je zvučalo mi onako, wow. I ima izreka, tako ratovi se dobiju perom, a ne mačem. Da. A na što je meni bilo zanimljivo juče kad sam seo da pišem? Da nije mi bilo toliko prijatno. Da, zato što kao da sam se utišao, kao da sam se sve usporilo, znaš. I sada to nije ono, ja sam sve moje knjige kada sam pisao, ja pišem, ja kucam, znaš. I to nije ta blokada belog papira, ono, praznog papira. Ovo je bilo baš kao... I bilo, barem u mom slučaju, je bilo dosta i preispitivanja. Da li da napišem? Prvo, vidio, gledaj, mislim, čisto da znaš kolika je dilema bila. Ujutru, kad sam krenuo, pisao sam sa, ne znam da li se vidi, pisao sam sa običnom olovkom, a onda sam pisao s hemijskom. Pisao sam sa običnom, kao možda ću malo da izbrišem nešto. Znaš. Marko Aureli je bio car. I on je pisao svoj dnevnik. U nikoga nije imao poverenja nego u svoj dnevnik. On je verovao da kad može da pročita, da može da pogleda sebe iz druge perspektive. Toliko velikih umova sveta su pisali. Mark Twain je rekao da svako može da počne da piše, ali retko završe pisanje. Oni koji završe,
i vladaju veštinom ozbiljnom. Veština regulacije sebe. Poznavanje svojih želja, svojih ciljeva, svojih mogućnosti, onoga što ne mogu i onoga što mogu. Ako je toliko moćnih umova sveta reklo da je dobro kad čovjek napiše o sebi i to pogleda iz druge perspektive, nismo mi najpametniji baš da to tako ne radimo. Inače, postoji jedna lekcija koju ćeš proći, to je lekcija kad odbaci sve što ti ne koristi. To je najteža lekcija koju sam ikada pisao u životu. Pisao sam je 2009. godine, i to pišeš dok god ne budeš izbacio poeziju iz sebe. I zaista prvi par dana čovjek kada piše, to piše razne, ja sam pisao slovo A 7 dana, a nisam znao šta da pišem. Ti bukvalno pišeš što god ti padne na pamet. A ne znam šta da napišem. Onda su počele neke reči razne, se tu motaju po glavi, nasumične. Nakon mjesec dana sam počeo pišem zaista poeziju. Život je lep, sve je sjajno, osjećam se odlično. Čim sam ustao ujutru, nije bilo buke u glavi, nego sam počeo odmah da vidim lepotu u stvarima. 2009. godine. Baš sam teo da te pitam šta ti je bilo najteže da zapišeš. Ali rekao si sada za to šta ti ne koristi. Pa jeste malo kao da se ogoliš. Znaš, nije čak ni pitanje da li će neko drugi pročitati, nego šta ćeš ti da pročitaš u sebi. Pa uglavnom je vezano za druge, čini mi se. Da je to neki strah. Moja ćerka Helena imala ideju da stavimo katanac, neki veliki, na to kao da niko ne može da otvori taj. Međutim, čini mi se da ta pitanja daju onako dubinu svega, jasno. Da ti znaš, šta mi je danas uzimalo energiju? Dobro. Uzimalo mi je to što sam ceo dan pokušavao nešto da uradim i sedao sam pored laptopa 3 sata, nisam ništa uradio. Šta si mogu da uradiš? Mogao sam da ta 3 sata odem na plažu, budem na plaži, malo se kupam, provedem vreme s prijateljima, dođem kući, vidim da li mogu nešto da uradim. Konstruktivno. Pravo pitanje daje prave odgovore. Na svaki problem koji čovjek ima u životu, pisanje mu daje jasno rešenje. Daje mu jasan pogled na stvari i na sve. Možemo ovim i da završimo. Mislim da dosta vremena u životu provodimo pitajući se pogrešna pitanja i kao što si ti rekao, prava pitanja daju i prave odgovore. Srki, hvala ti puno. Hvala mi tebi. Se vidimo ponovo. Znaš, već sam prestao sam da ono kao dovodim u pitanje da li ćemo se ponovo vidjeti u podcastu. Vidjet ćemo se ponovo sa nekom novom pričom, novom temom. Jedva čekam da vidim emisije koje ste radili. Ne mogu čak ni da zamislim format koji, kako će to da izgleda, da li je to neki vlog, da li je to neki Discovery emisija ili nešto potpuno treće. Baš se radujem da vidim kako ste to osmislili i odradili. Hvala ti još jednom za moj kompas i za dnevnik i pričam uskoro. Obavezno. I ljudima hoću da kažem da pišu. Ako žele da rade na sebi ili ako im je muka rada na sebi i ako žele da budu efikasniji, da budu bolji, ako žele da imaju bolji posao, ako žele boljeg partnera, ako žele da postanu bolji partner, neka napišu to sve. Ja sam, eto i danas, uvek koristim priliku i zahvalim moje Marijani na tome što je bila uz mene negde kad mi je bilo najteže u životu i nije odustala, nije digla ruku od mene, zato što mi zaista i znači. I negde bez nje ovo sve ne bi imalo smisla, sve što radim ja. I stvarno mislim da sam pišući uspio da shvatim koliko mi je ta žena pomogla u životu i koliko mi je zapravo omogućila da živim jedan kvalitetniji i bolji život. I zato svim ljudima hoću da kažem da ulažu u svoje partnere, da održavaju veze i odnose, da pišu kad imaju neki problem, da pričaju o problemu i da čuvaju porodicu i držaju na okupu. Hvala ti na pozivu. I drugi put, hvala tebi i hvala svima vama koji ste slušali i gledali ovaj podcast. Sve linkove imate u opisu ovog videa ili na bilo kojoj podcast platformi. Ćao.